A 24. marta, 24 godine posle početka NATO bombardovanje, naslovne strane izgledaju ovako. Ulazak Srbije u Evropsku uniju da bude u sporazumu o Kosovu. Ni danas se ne zna broj ubijenih u NATO bombardovanju. Sva sila Srbije u Batajnici 22. aprila. Amerika menja jedno veliko priznanje Kosova i Metohije za pet malih. 24 godine od početka NATO bombardovanja, agresija koja teče. Ove naslove, ali i prisjećanja na ono što se dogodilo pre 24 godine ćemo komentarisati ovoga jutra sa novinarom Davorom Lukačem. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. 24. marta 99. godine u vašem sećanju kako izgleda? Pa, ja sam bio na službenom putu na Kosovo, ajmo reći, koji je trajao od početka marta 98. su me poslali na par dana, a ostao sam maltene 15 meseci. Očekivali smo šta će se desiti. Znači, većina novinara je već otišla, ostao je nas par iz Beograda. Kažete, vikend uoči 24. marta, taj hotel Grand je vrvio od ljudi. Nema ko se tamo nije stuštio, tako ste rekli. To je, da, to je prilike bila Kazablanka prištinska. Ne samo taj vikend, nego prethodnu godinu dana. To su bili razni... Kažete, špijuni. Špijuni, obaveštajci, humanitarni radnici. Mislim, obaveštajci maskirani u humanitarne radnike. Ti strani verifikatori, misije OEPS-a, naša služba, jedna, druga. Jednostavno, pomešano je sve bilo. I sve je mirisalo na rat. Pa, mi smo znali otprilike da ne možemo proći bez rata. E sad je samo bilo pitanje trenutka. I mene je zvao jedan kolega da mi javi da će biti. Znači, on je bio u inostranstvu. Kad vam on javlja? Pa on mi javlja to popodne. 24. marta popodne? Da, da će biti uveče. E onda naletim na jednog poznanika koji je radio u vojsci, koga znam iz nekih ranih ratova. I on mi otprilike, ja sam mu rekao, javi mi kad krenu. I on je rekao, evo ih nad Jadranom. Kad krenu avioni iz aviona, je li tako? Da, da. Znači, znalo se da će biti, da li će biti 8, 5 do 8, 8 i 5, ali otprilike tu je negde bilo oko 8. I znao sam da će biti prvo gađan Prištinski aerodrom. I onda smo kolega jedan i ja otišli na predposlednji sprat Granda, ušli u jednu sobu i gledali u smeru aerodroma. I onda je počelo, gađali su tad Slatinu i kasno... Pre 8, je li tako? Pre 8, da. U 19. koliko? Pa recimo 5 do 8, 2 do 8, tu negde, nešto pre 8 sati. I vi vidite eksplozije. Vidim eksplozije, da. I meni je bilo interesantno, vi to u svojim tekstovima navodite, i vi javljate Tanjugu. A, to je posebna priča. Vi javljate Tanjugu, dežurnom uredniku, počinje rat i šta on kaže? Da, on kaže, rekao sad samo što niste, on kaže, ako se to desi, zovi i javi. Zovi steno, biro i javi i spusti mi slušalicu. Ja sam onda zvao zamjenika glavnog urednika i javio, bio sam s njim na vezi. Međutim, nisu smeli da puste vez dok nije prošla neku cenzuru u Ministarstvu odbrane ili već. Tako da je vez puštena u 8.35. Dakle, 40 minuta poštoje. Da, jer je trebalo odobrenje. Eto, to su takva vremena bila. Za sve se išlo prema Ministarstvu informisanja, prema vojsci. Oni su imali taj svoj štab. Recimo, bio je, to sam saznao posle, u hotelu Metropol. Tamo je bio i Vučićev štab i tamo su nosili novine na odobravanje. Dakle, svaka novina morala ići da se odobri u Metropolu Ministarstva informisanja. Spominjete Vučića. Mislite da je on bio taj koji je odobravao tada? Da li ta vest može da izađe? Da li je vest o tome da je počeo? Ne bi me čudilo da je bio. Kad nam sad iskustvo govori da on sve odobrava. Bila je njegova zamjenica iz jula, Radmila Viščić. Znam da je ona isto odobravala i još tako neki. Mislim, ne kažem da je Vučić lično svaki dan, ali pretpostavljam da jeste i lično učestvo u tom. Da. I također u jednom od svojih tekstova kažete ono što se izbjeglo u oktobru 98. nije moglo u martu 99. godine. Dakle, kako su izgledali ti meseci, pa možemo da kažemo i ta godina na Kosovu i Metohiji? Pa ono u oktobru je izbjegnuto posle sporazuma Miloševića i Holbruka i to je dalo krila oslobodiločke vojske Kosova. I oni su počeli tad sa brutalnim napadima. Nisu se više zadržavali samo u šumama ili na putevima. U Prištini su čak pucali i ubijali ljude.
I oni su se razvili. A naše snage su bile ograničene. Jednostavno, vojska je vraćena u kasarne, policija bila kako je bila. Zbog dogovora? Zbog dogovora, da. I onda smo imali te verifikatore Walkerove, koji su u stvari bili prethodnica agresije. Oni su obilazili teren, locirali gde je, šta i kako, i su imali svuda dozvoljen pristup. I ta priča... I kako su izgledali ti njihovi izveštaji? Pa ne znam, oni su to slali svojima. Ali očigledno su išli po terenu i beležili svaki detalj. Ko koga napada? Ko je... Ne samo to, nego gde se nalaze snage, kako se nalaze. To je priča o lokatorima. Niko nikad nije video taj lokator. Ali šta će im lokatori kad su verifikatori, ti Walkerovi, ucrtali svaki položaj? I to je bilo stanje ni rata, ni mira, svakodnevne borbe, haos gdje god se okrene. Više nisi bio bezbedan ni u Prištini. I došao je taj 24. mart. Ali došao je 1. januar i Račak, je li to bio? Pa dobro, Račak je... Kažu da je to u stvari bio početak rata, da je to bilo presudno. Uvek treba neki povod za to. Evo, da li danas neko pominje Račak? Niko. Da li se pominje pred Haškim tribunalom? Ne pominje. Samo se pominju različita tumačenja. Pa da li? Da li je to bilo ubistvo civila? Da li je to bio obračun sa OVK? Pa tu je jednostavno ova međunarodna komisija koju je vodila Helen Ranta je napisala jedan korektan izveštaj kome se nema šta zameriti. I zato su odjednom začutali za Račak, ali je već gotovo. To je kad se prospe peri iz jastuka, ajde ga pokupi. To je isto kao priča, nedavno sam to pomenuo, kako je Vojislav Šešelj rekao da je Dragoljub Mićunović jahao popa, kao omladinac Skojevac. I Šešelj se sam posle grohotom smejao toj svoj izmišljotine. Evo sad pitajte sve starije, reći će za Mićunovića, jesno, on je jahao popa. Da, nekoliko puta izgovorena laž postaje istina u stvari. I taj koji izgovori počinje u stvari da veruje u nju, a da ne govorimo o drugima. I dakle, i eto, dakle, počinje 24. marta i onda oni dani, nedelje i meseci u stvari do juna, kako su izgledali? Pa, prvo je taj šok za te ljude koje dajde. Ja imam izveštavanje iz prethodno dva rata, pa nekako čovjek se navikne na te stvari, na bombardovanje, na... Ljudi su bili u panici, u šoku. Naravno, ne svi, neki su odmah krenuli u pljačku. Ko? Pa, paravojne formacije, kriminalci. Recimo, oni su danima pred toga šetali oko Granda, crne uniforme, hekleri, i onda su krenuli i u pljačku. A Boga mi... Čega? Stanova, kuća? Radnji, lokala. Radnji? Ima situacija kad, recimo, tu noć je... Bilo je naselje Zanacko, tu blizu Granda, zvalo se Gradić Peyton. Oni su opustošili sve te radnje i popalili. I onda gledate dnevnik RTS-a i ovaj narodni heroj Milovan Drecun koji priča evo šta je NATO avijacija uradila, bombardovala centar Prištine i uništila. A iza leđa njemu se vidi zgrada radio Prištine sa svim staklima, znači to je 100 metara dalje ili 50. Pa, on služio i ne samo u tim situacijama, nego i još u raznim drugim. I, da, onda, koliko, je nastala, i onda su, recimo, jedna šokantna stvar, sutradan ujutru, javio mi prijatelj iz policije, da su ubili advokata Bajrama Keljmendija i njegova dva sina. Došli su u kuću, poznati prištinski advokat, jedan gospodin čovjek, ugledan. Došli su, odveli ih iz kuće, i na izlazu iz Prištine prema Kosovu polju kod autoškole, gde je poligon, su ih streljali. Ja odem tamo i vidim, još traje uviđaj, ali to je bilo otprilike nikom ništa, šta ima veze. E, to su radili takvi ljudi. Ja sam ih zvao Grand Gerilla, jer su samo sedili u Grandu i bili. Sve su to... U čije ime i uz čiju zaštitu su oni to radili? Zaštitu su imali, čim ih niko nije smeo dirati. Države? Države, naravno. Dakle, ako ti šetaš ulicom u nekoj para uniformi sa heklerom, logično je da će te policija zaustaviti. Ne. I oni su tako provodili. Nisu videli rata, ni ratišta, ni terena. Nego centar Prištine. Centar Prištine, da.
Da. Koliko se to što ste vi zaticali i u Prištini i to što ste imali prilike i da čujete i da vidite i po celom Kosovu, koliko se razlikovalo od onoga što je stizalo do nas? Mnogo. Mnogo se razlikovalo. A koju istinu o ratu, evo i sad maltene četvrt veka od istog, mi i dalje ne znamo? Pa ne znamo puno toga. Ne znamo, recimo... Ali šta je to što vi znate, a mi ne znamo? Pa ne znam... Malo se priča, recimo, o teroru Albanaca nad Albancima. Niko ne pominje zločine nad Romima koje je OVK radila. Što su Albanci terorisali druge Albance? Pa zato što nisu na njihovoj strani ili sumnjaju da sarađuju sa Srbima. Zato su, recimo, najviše prvo su stradali šumari, poštari, ti Albanci koji su bili u službi države Srbije. Oni su njih ubijali. A onda su im se zamerili Romi. Jer su Romi, ne znam, kad njih su koristili za sanaciju terena, da uklanjuju leševe, to onda su oni udarali po Romima. To, recimo, malo se zna o stradanju Roma. Osim malo se zna. Zna se i o zločinima nad Srbima, zna se i o zločinima nad Albancima. Braću Rome niko ne pominje. Šta je to što još ne znamo? Šta vam pada na pamet? Pa, ne znamo o razmerima pljačke koju su naši ljudi radili po albanskim selima. I o tom se uglavnom ćuti. Da, evo, dakle, četvrt veka, neko juče kaže, pa to znači da smo već četvrt veka u Srbiji bez rata, da imamo mir. I to za naše prostore to deluje onako jedan pozamašan period. Kako vama to deluje? Samo da dodam šta se još ne zna. O reketu koji su Srbi radili prema Albancima na Kosovu, prema vlasnicima radnje. Tad je postojao zakon da se praktično Albanac nije smeo ništa uvesti. I onda su Srbi to uvozili za njih. Mislim, uvozili, dovozili iz centralne Srbije. I oni su za to reket plaćali. Evo, navodim jedan primer. Vlasnik Dragstora, tu preko puta Granda, onako baš sređen evropski lokal, pivo je bilo kod njega 10 dinara, ne znam, dok je ovamo bilo neka 4. I onda on objašnjava. 2 dinara moram dati OVK, 2 dinara Srbima, 1 dinar ovom što mi, srpskoj policiji, 1 dinar što mi uzeo i meni još dinar zarade. Dakle, u stvari i jednoj i drugoj strani su svi morali da plaćaju reket. Tako je, tako je. Eto, o tom se ne zna, može svaki Albanac koji je držao neki lokal ili nešto morao da plaća reket. A što se tiče četvrtog veka bez rata, pa prođe. Ostaju samo neke uspomene, neke priče kad se sretnete s tim ljudima s kojima ste bili. Ne bi poželeo rat više nikad nikom. I gledam sad, ne pratim rat u Ukrajini, ruski jednostavno sam operisan od toga, ali gledam ljude kako se na to lože, kako su taktičari. Gledam televizije koje to propagiraju. Pa dokle, ljudi? Vi imate specijalnu emisiju na jednoj televiziji koja traje od 8 uveče pa do daljnjega, gde se pustuju snimci rata i gde naši stratezi sve znaju o tom ratu. Kao da su lično bili u Ukrajini. Da, analiziraju vojne akcije i operacije. Ono što je takođe interesantno što sam u jednom u vašem tekstu pročitala, kažete jedan pripadnik vojske vas ih prepozna. Ste vi pre toga bili, izveštavali u stvari o ratu u Hrvatskoj? Da, pa bilo je, tad sam prvi put, to je bilo par dana pred bombardovanje, tad sam prvi put video makete. Išao sam nekom prečicom prema Prištini i zaustavio me vojska. I auto je ono oznaka pres, nema veze, legitimisan je špijun odmah. I, dakle, kad imate oznaku pres, to je za mnoge značilo da ste špijun. Špijun, naravno. To. I privodi me vojna policija, dođe neki potpukovnik da me ono... I prepova, kaže, pa mi se poznajemo. Otkud, rekao. Pa kaže, 91. aerodrom Zemunik. Ja u Zadru. Da, kod Zadra. To je bio negde kraj oktobra, početak novembra 1991. godine. Eto, čovjek me prepoznao. Puno puta se i sad dešavalo da me prepoznaju ljudi, policajci koji su bili na Kosovu.
samo me pogledaju i kaže, a da, mi se znamo. Nedavno me jedan zaustavio, koji kaže, samo da se predstavim, ja sam taj i taj, bili smo. Bila je smešna situacija, recimo, 98. u leto. Ja odem i majici, roditeljima sam rekao da sam ja u Prištini samo, da ne idem po terenu. Onda smo išli, kad je oslobađan put, Priština Peć i neki rovovi gore na Lapučniku. I tu je bio fotoreporter Večernjih novosti i uslikam. I to iziđe sutra duplerica Večernjih novosti. I tu sam ja i moja majka pogleda to i kaže, a nisi po terenu, sine, jel ti dosta više rata? Da, pa očigledno sada jeste. Evo, dakle, kada malo pre kažete dosta više ne pratite ono što se dešava u Ukrajini. I evo, ja sad dadam naslovne novine. Svaki put kada je ovako neki značajan datum u našoj istoriji, pitamo se pa kolika nam je kultura sećanja i da li brzo zaboravljamo. I vi koji ste to doživjeli na prvoj liniji fronta očigledno ne zaboravljate. A koliko je važno da se svi sećaju? Koliko je važno da pričamo o tome, a s druge strane, kada analizirate o čemu pišu, pa to je isto Kosovo i Metohija. Dakle, 24 godine kasnije tema je ista, samo možda ugao drugačije. Da, pa ja mislim da treba negovati tu kulturu sećanja, ali ne baš agresivno da se svakom udara u mozak sa tim. Ne, ove datume treba pamtiti i obeležavati, ali ne sad da decu učimo, da mi dovodimo decu na takve skupove i da gledaju, ne znam, te stravične filmove. Treba malo spustiti loptu, ali da se agresija ne sme zaboraviti, ne sme. Da, evo, kažete, dakle, danas će biti obeležavanje. U 18 sati će biti predsjednik države u Somboru. Nama su se juče javili gledaoci, pa su nam poslali fotografije kako izgleda spremanje, opremanje Sombora. Dakle, šižaju se travnjaci, sređuje se grad. Danas će biti ta velika ceremonija obeležavanja 24 godine od početka bombardovanja. Mnogi su se pitali zbog čega baš Sombor. Također su organizovali i besplatan prevoz za sve one koji budu hteli da dođu do centra grada. Pa, meni je tu jedna druga stvar zanimljivija. Parking servis Sombor je lepio letak i obavještavao građane da moraju da pomere aute. Znači, juče od 6, pa noćas do ponoći, centar Sombora mora biti bez auta. Ali je direktor parking servisa ili već neko napisao zbog svečanog obeležavanja dana. Da, evo, dakle, povodom obeležavanja 24. godišnjice od NATO bombardovanja, taksi će zainteresovane za prisustvo na dočeku predsjednika u petak obezbediti besplatan gradski prevoz u periodu od 16 do 17 sati. Postoji broj telefona na koji može. Pa da, ali sad zamislite, grad koji je ispražnjen, čega se oni boje? Dakle, auti ne smiju biti u širem centru grada. Ljudi koji tu žive, odnosit će im pauk aute. Ne znam, čujem nezvanično, ali dobit ću potvrdu da je naređeno kafićima i da sklone tende, da deo objekata će biti zatvoren. Ja, može to da se podvede pod neke bezbednostne procedure? Znamo kad su dolazili visoki državnici, dakle kad su dolazili predsjednici, da su spuštene roletne na Novom Beogradu, dakle da je to neki deo regularne procedure. To jeste procedura kad su ti visokorizični događaji. Ali ako ovaj predsjednik koji kaže da se ne boji svoga naroda, da ne nosi pancir sa svojim narodom, da je njega narod voli, pa zašto onda se rade takve mere bezbednosti? Zašto? Ja vas pitam. Pa ja mislim da je neka paranoja u pitanju. Ili opet će biti priča o atentatu, o snajperu. Doduše, Vučić je napravio dobru stvar što je sklonio Vulina da više ne sme da daje izjave za javnost, da ne gostuje svako jutro po televizijama i odjednom gle čuda nema više pokušaja atentata. A ranije ih je bilo bezbroj. Mislite da je to Vulin radio na svoju ruku? Pa nije na svoju, ali nekad i na svoju. Ponese ga. Ponese ga to. Voli. Hvala mnogo, gospodine Lukić, što ste ovoga jutra govorili za Probudi se, što ste se prisjetili, vratili nas i pričama, a uspjeli smo da stvorimo i sliku svega onoga što se dešavalo od 99. godine. Davor Lukač, novinar, govorio za naš jutarnji program.